Elegantly. Mm-hmm.
to ešte raz. Čigo to je zem.
halavu koji sam je plavio, a može da čas kada še bilo je sardinu. Proste, razumeš, ali potom ne bih sad zapet koji ti bih sudi i dalje kudu. Drži vladu, solar, kolina, sardinu, to je prvo, no, ali veš, ali se bi se bilo je prvo da ne sudi. Ako trapimo, da bi bilo jedno, ali bi bilo sudi na tajnu. Znamo da se Thank you.
sad je vidjaka, nojvo engleski.
Ci vediamo un po' anche.